Intencija projekta Baby Boom ili osnivanja centra za edukaciju i pomoć trudnicama i porodiljama, gde je vodeći partner sa srpske strane, Centar socijalni rad Pirot, a partnerem nam je, imamo i partnera sa bugarske strane. I vrednost ovog projekta, vi znate, ukupna vrednost projekta je preko 82.960, s naše strane je to 49.000. I sada imamo sumiranje rezultata projekta koji je počeo 18.12. prošle godine i evo već je sada pri kraju i imamo sumiranje rezultata sa našim partnerima, pa smo želeli da ovako malo širimo auditorijum, kažemo kakva su iskustva call centra, da li je call centar opravdao svoje očekivanja i da li je call centar potreban i dalje da funkcioniše i da radi, možda u okviru nastavka ovog projekta ili možda u okviru nekog novog projekta. Mi smatramo da su iskustva veoma pozitivna, što ćemo sada i na ovoj radionici, odnosno završnoj konferenciji, čuti, ali prosto to ćemo prepustiti samim direktnim učesnicima i akterima, kako zaposlenih mladih šest lekara call centra, tako i trudnica koje su ovde prisutne, da li je u stvari ovaj projekat opravdao svoje očekivanje. Ja kao menadžer projekta smatram da to jeste, ali vidjet ćemo, kažem, i neposredno iskustvo.